Да, до разговора с ним проблемы на том, что... Разумею, люди, но мы не на вас. Tako brzo, vođe potencije, ako je žensko, mene dirne ovako je bilo gdje dodira. To je jedan, dva, slušaj, uđeš unutra, znaš šta vam gdje se šminkao? Onaj deo. Ima crna torbica. U torbici ima torbica. U torbicu otvoriš. Kako se to na to decira? Nalazi se... Tačno, da. To je neprocenljivo? To su penovi. Ja ti ima neke. Sačen, da. Ima malo torbica, bela i unutra ima mala. Evo sad. I unutra pinceta. A istina, to je šista, to pogodo će možda. I to je bio neki Vladimir. I da me samo dozvoliš da ti mene, samo da ja s tobom svojim tjelesni dodir, malo dirne za sve ti mene, malo da dodirneš dok napraviš do 1 do 10 sprema za uštek. Kako potencija je brza. I meni su u realitiju. Kaže, ja narko sam nagovorati, ili ja lažu. Toliki, kaže, kuša moja specija. Treba kaju da znali, ne može se on brzo dirati. Treba sat vremena da ima digne da... Isti očaj. Meni su neke žene govorile, kaže, da nisu vjerovali. I naučno dokazano, veći penis, bolje se diže, treba više krvi da se najde. Ja nemam. Ja, na primjer, da... I nisu ni vjerovali te ženske, ali ja sam to kao čuo. Jer je ovo ne pijem 25 centika, se digne normalno. Ali kad prvi orgazm, čak ova što je doktorca što govori, kaže Ilija, osjetim da se poveća koji cenne. Da. I onda... Dobro, o njoj je već poznata na... I navikla se na mene. I onda kad smo se njih provodili, ona išli smo na more, tamo vamo. I ona je toliko bila pametna žena i iskusna da sebe i mene dovodila i tako hoće da bude sam po sebi dođen. U istoj, sad ti govorim, čini se, u sekundi zajedno dođemo. Ne je bolje šekska, zajednički mi došli imamo. Ali dobro, ti puti smo dobro, evo sad sam i ona, normalno, znajući da druga, tek druga ima orgazmu, da ona mogu da mi spane. Ili ne srećim, ali nikad sa prvim orgazmom ne mi stavim. I kad drugi orgazm dođemo na zajedno, slušimo. Ali nikad niko ne bi saznao. Ja sam se većelo da kažem kako kurčno ima. Ti nikad nisi vidio mene kurčno 25 centi. Ti si pošla, e da ti kažem. Čuti, vrzmajno. Imam kurčno, nije kurčno. Dobro, čuti, ne pričao to. Ne pričao to. Mene orgazm ne smeta. Zmaju, ne pričao o drugim starima. Ne mogu, e sad ću da idem. Čekaj, ako izađeš, a ne da daš pičke, jeli, ovde kod kamere neću. Ali budi... Čuti, bre, znaju budala, radno svi gledaju. Ti samo meni pički dadi, ti si... Zmaju! Jedna od tri mjesta. Ajde, da pravimo krug. A, da nije si zbog roditelja, pa da legneš samo... Zmaju! Ajde napred, ajde ti napred, ajde. Da! Ajde, znaj. Evo, recimo, kako sam ja favorit, da meni koja bilo legne, to nema sila. Odmah prvo mjesto zna se drugo. Evo, na primjer, ja tebi ne govorim, ali istina, eto pričaj. S omom ti koji otac... Kad ti, na primjer, a pogotovo ja sam otvorio, ne recimo kuna, ili čega da ti kažem na kuna. Dječko voli alkohol, njega pička ne interesuje. Sve kum, bre. Ma, vu. A šta je sa njim? Ma nije on za cure, jer mu ova mala Luki, meni mala tevča za dlaku fala, nisam jebao ovu malu ovu iz krajine. Misliš? Rek sam još, evo zna Luka da ti priča. Imao šanse da jebe ovu malu iz krajine ovoj Lejlu, imao, sad je se na njega naljutila, odbar se rekla da udala da mu dala, ništa ne iskoristi, evo ti treća, on sam priče. On sad kad bi ti njemu dala znaka, daš mu dati fičke, on bi skivirao, on sam manja ova moja lona, nije zajebačno. I onda? Ja kad sam u tebi WC, ja bi sam volio da sti njega te nokće, da sti njega uzela. I onda, znači on ne valja, a? Čekaj bre, Zmaju, znači Vuk ne valja. Nije on zajebačno. Da hrupan je ono, više bi ti ja pasao, mislim, više. Ma ću ti sad pustit. Rekla sam te da ne pričaš gluposti. Ja i ti smo samo prijatelji, jel tako? Yes. E. Slušaj sad da ti kaže. Daći ti svog vola ima, ja im daj mitki. Zmaju! E, neću, sad ću ti ti. Čekaj, petka. E, ne, sad. Pola nagre, polovimo. Sad ću ti ti ako me ne budu slušao. Neki dan kad sam u WC, samo da si mi ga uzela, da vidiš koliki. Čekaj, kaži ti meni, ja sam ja u pravu. Jesi, dušo. Ajde, jedan dan, samo da vidiš. E, neću. I da ga uvidim, ej, sad kažeš, lukava, ne. Zmaju. A da ga vidiš, samo kada. Neću da pričam sa tobom u tim stvarima. Imam priču kako nema niko. Da. Najbolji kada. Ali pričamo sad o nečem drugim, ne o tome. Lezi sa mnom tu, ti je voskočna daska naslovne stanice da piše nešto. Pa ti ni s kim ne možeš prospriku sa mnom. Pa ja sam oglašan čovjek. Ajde, imamo da jedemo, Zmaju. Pa ti nisi normalna.
A šta nisam normalno propustio u dalje? Evo, na primjer, kad bi ti, da nije zbog roditelja ono što ima veze godine, da nemaš ti, te svoje, da si, znaš, da to malo, da neke stvari, da ti izmoži. Mm-hmm. I da ti kad bi sa mnom u krevet, tu uslu garanti prvo i drugo mjesto naše, nema kafir, tu ovdje će uzeti mjesto ko se s kim pojavi. Ko se s kim pojavi? Da. A ko će da s kim da se pojavi? A vidiš da rade na tome, evo, ja sam da. Običao, da mi trebaju nešto naći. Jest.